prisutan cinizam i ironija od toga što se zna na šta se pomisli kad se izgovori rečenica uvek spremne žene, odnosno na šta bi one trebale da budu uvek spremne. Jel? To je, čini mi se, upravo to o čemu sam govorio, ironija kojom smo se mi bavili svi zajedno i s cinizmom govorimo o tome. A s druge strane i vaša primjedba da, koju ja shvatam kao izvesnu stilsku nedoslednost filma, da su neke scene možda pripadaju ipak onome od čega smo mi bežali, a to je realizam, jel? Ima tog, možda film nije u tom smislu najprecizniji, artikulacija filma je, čini mi se, jasna, ali stilska opredeljenost nije tako precizno definisana. Mada i ovaj smeh koji od početka prati film, to je, nije to neobuzdani smeh, to je ipak dosta gorak smeh, tako da je jasno da, čini mi se da je publika vrlo dobro uočila da to neće biti smejanje baš bez razloga, odnosno neće biti tek tako smeh radi smeha, već učestvuje upravo u tom stradanju ovih junakinja na jedan način koji govori da jeste na prvi pogled to smešno, ali u biti radi se o jako ozbiljnim stvarima. Naš sagovornik je jedan od co-scenarista filma Uvek spremne žene i režiser istog filma Branko Baletić. Da pomenemo još da su na scenariju radili i Milan Šećerović, a asistirao je Dušan Makavejev. Branko, ovaj film se dovoljno razlikuje od vaših prethodnih filmova. On je tematski drugačiji i pristup filmu je možda nešto pomereniji nego recimo u Balkan Ekspresu. Ovo je jedna vrsta baš tako pomerenog filma koji, iako bavi se svakidašnjicom i sadašnjošću, jel, na neki način je otkačen, jel, ali su rediteljski postupak je sličan i filmu Soko šljiva. I, pa i Balkan Ekspresu, ritam pre svega je sličan Balkan Ekspresu. Tako da to nije neka posebna odrednica, da li je on različit ili ne. To je film koji je pravljen za publiku. Naša neka ideja bila da pokušamo da napravimo film koji, iako govori o jednom problemu, o problemu nezaposlenosti, u ovom slučaju nezaposlenim ženama, da to ne bude film koji se bavi socijalnim kontekstom i da bude u svakom slučaju na suprotnom polu od socrealizma. Zbog toga je to tak film crnog humora, ironije i cinizma i imam se da sam više dopao publici nego kritici, mada objektivno nisam još pročitao ni jednu ozbiljnu kritiku filma, tako da nisam posebno zabrinut ni zbog negativnih, a nisam naročito zadovoljan i s nekim pozitivnim kritikama. Čini mi se da ta forma koju smo mi i ritam koji smo pokušali da ispričamo ovaj film, jel? Da nije dobro shvaćen. Jel? Tako da to je možda neko malo moje razočarenje, ali me teši vrlo dobar prijem ovog filma kod publike. On se već vrti i u beogradskim bioskopima, iako je sredina avgusta i visoke temperature, u odličnom procentu ga publika, u odličnom procentu publika popunjava sale. Pa ja ne mislim da se baš puno razlikuje. Videvši plakat za vaš film Uvek spremne žene, publika je imala jedno predubeđenje da se zapravo radi o jednoj filmskoj komediji, o jednom laganijem filmu za ono vreme posle ručka. Međutim, kako se radnja odvijala, nailazile su i neke scene koje nisu ni malo za smeh i ne smehu nepriliče. Samo da pomenem onu izuzetno jaku scenu i ne bih želao da se ovo pogrešno shvati, ali na nesvakidašnji način prikazano jedno zaista mučno silovanje. Pa, tačna je vaša primjedba da je i sam naslov asocirao publiku nešto drugo, ali meni se čini da je on tu baš u ovom kontekstu koji sam spominjao, a to je izvesan cinizam i ironija od toga što se zna na šta se pomisli kad se izgovori rečenica uvek spremne žene, odnosno na šta bi one trebale da budu uvek spremne. Jel?
to je, čini mi se, upravo to o čemu sam govorio, ironija kojom smo se mi bavili svi zajedno i s cinizmom govorimo o tome. A s druge strane i vaša primjedba da, koju ja shvatam kao izvesnu stilsku nedoslednost filma, da su neke scene možda pripadaju ipak onome od čega smo mi bežali, a to je realizam, jel? Ima tog, možda film nije u tom smislu najprecizniji, artikulacija filma je, čini mi se, jasna, ali stilska opredeljenost nije tako precizno definisana. Mada i ovaj smeh koji od početka prati film, to je, nije to neobuzdani smeh, to je ipak dosta gorak smeh, tako da je jasno da, čini mi se da je publika vrlo dobro uočila da to neće biti smejanje baš bez razloga, odnosno neće biti tek tako smeh radi smeha, već učestvuje upravo u tom stradanju ovih junakinja na jedan način koji govori da jeste na prvi pogled to smešno, ali u biti radi se o jako ozbiljnim stvarima. Branko, hvala vam puno, dođite nam opet. Doći ću, hvala i vama na gostoprimstvu. On je tematski drugčiji i pristup filmu je možda nešto pomereniji nego recimo u Balkan Expressu. Ovo je jedna vrsta baš tako pomerenog filma koji, iako bavi se svakidašnjicom i sadašnjošću, jel, na neki način je otkačen, jel, ali su rediteljski postupak je sličan i filmu Soko šljiva, i, pa i Balkan Expressu, ritam pre svega je sličan Balkan Expressu. Nisam još pročitao ni jednu ozbiljnu kritiku filma, tako da nisam posebno zabrinut ni zbog negativnih, a nisam naročito zadovoljan i s nekim pozitivnim kritikama. Čini mi se da ta forma koju smo mi i ritam koji smo pokušali da da ispričamo ovaj film, jel? Da nije dobro shvaćen.